u tom trenutku možda malo bio revoltiran svim tim događanjem u našoj reprezentaciji, pa smo otišli predaleko, tako rade bilo. Pa smo malo generalizovali, pa smo rekli da su dame možda okarakterisali ih na jedan poseban način. Mislim da smo dužni da ih se izvinemo, jer smo preterali možda malo zajedno. Možda više vi, a mi sa druge strane. Da vam kažem, onako iskreno, ja moram samo malo uvode da napravim u celoj priči. Mi smo pričali o fudbalu u kontekstu fudbala, pripreme i svega, i bila je tema da li žene treba da idu dole ili ne, šta treba našim reprezentativcima, ovako onako. Moram da vam kažem, ja sam u životu imao tri autoriteta. Jedan mi je bio pokojni otac koji je preminuo, drugi mi je majka Nada i treća mi je supruga, s kojom se zabavljamo 4. januara 1989. godine u 12 sati i 30 minuta. Na autobuskoj stanici Grbavica smo se upoznali, ona u zelenoj mont jakni, a ja posle treninga. I realno, za tri dana slavim 30 godina braka, a ako se računa još to zabavljanje, to je manje više, 34 godine smo zajedno. I pričao sam danas na tu temu. Ona me iskritikovala kad sam analizirao utakmicu s Kamerunom, pošto zna, rekao sam malo pre, koliko sam cenio i volio i stvarno ga volim i poštujem Dragana Stojkovića Pisija, ali na toj utakmici prosto ja sam je tako vidio, ja sam to tako htio da kažem, izanalizirao sam, ona smatra da nisam trebao. Ja sam rekao, ok, ako ti smatraš, ali ja sam prosto profesionalno obavio svoj zadatak. U drugoj situaciji mi je rekla da ja ništa nisam pogrešio, da sam samo mogao da kažem određene supruge, ali eto, nisam imao vremena, ovdje malo uvijek stres, ali to je kontekst pričanja o utakmici, o pripremi. Htio sam i da kažem, a i rekao sam, da je Veljko Paunović na svjetskom prvenstvu na Novom Zelandu osvojio svjetsko prvenstvo zato što je kvalitetan trener, kvalitetan čovjek, napravio grupu sjajnih igrača i bio je mnogo daleko da bi mu dolazili u hotel razno razni ljudi. Prema tome i dalje smatram da je reprezentaciji trebao mir, da su trebali malo bolje da budu izolovani i da je tu Fudbalski savez Srbije podbacio. Uz reakciju vaše supruge koja je tu bila ili izostala u jednoj ili drugoj situaciji, reagovali su centri za zaštitu ženskih prava i negde opšti zaključak je bio da je vaša izjava stavila teret na žene zbog loših fudbalskih rezultata. A šta ste vi zapravo želeli da kažete? Da skrenete pažnju na značaj karantina pred ovakva velika takmičenja? Ili? Dragana, samo sam to htio da kažem. Pa zamislite, molim vas, sada se ja bavim ženama. Ja sa četiri žene živim, pa imam tri ćerke, jedna 28, 22, 16 godina. Ja sam pričao u kontekstu fudbala. Pretpostavljam, nisam pratio društvene mreže, nisam aktivan društvenim mrežama. Ja toliko posla imam, tamo posla da budem tamo. Ali mislim da je to grupa žena koja se ne razumije u fudbal i ne moraju da se razumije u fudbal, prosto, koji ne znaju šta je sama utakmica, šta je sama fudbalska igra, šta je priprema pred utakmicu, a vidjeli ste čak i večeras kakva je to situacija, šta treba jednom fudbaleru i posle utakmice.